Opa, koliko to imamo ovdje? Imamo novog gosta, ljudi. Dobrošli naš novi video. Ovdje je Igor, a sa vama je Mare. Ovdje je Duhe Gasper. Ljudi, kao što vidite, mi smo doveli Duha Gaspera u naš klip da bude. On je dobar duh, u stvari Kasper nije. Kasper, brate. Rako si Gasper. Pa Gasper što ima, Gaspom prom pumpa. Ne, znači ljudi, nebitno. Prego što počnemo klip, da pozdravim Maki73 i Marija iz Zečara. Nebitno ko je, ako hoćete, ono, zapratite na Instagram, bit će u deskripciji dole. A vamo kaže nebitno ko je, a vamo zapratite, baš. A baš, šalim se. Znači ljudi, mi danas odgovaramo, what the fuck, što me biješ. Danas odgovaramo na neka pitanja, nemoj me maziš. Danas odgovaramo na neka pitanja kao nešto isto, ovo su malo čudna pitanja, znači, bukvalno čudna, ono, WTF pitanjima, evo i duh Kasper kaže, Kasper se kaže, Kasper, bravo, duh Kasper je tu, on će s nama da komunicira, komunicira neće. Ništa ljudi, isključuje reklamu. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog uvoda, da ne dužimo više i da ne jedemo govna mnogo, ajde kaj jedemo. Da ne bi znao koliko bi sebi godina dao. Ćeš ja prvi, ja ću prvi normalno. Hej, idemo. Ja odgovaram prvi. Kad ne bi znao koliko bi godina sebi dao. Kad ne bi znao koliko godina imam, ja bi sebi dao godine... Pa, ono što znam, 20 da budem pedofil još više. Može. Odgovara, brat. Ja bi sebi dao, brat, najde kaži... 15. On je 15 godina. Realno 15 godina. Na kraju svog života, da li bi više volao da si uradio nešto ili da si više pričao? Ja bih voleo da sam nešto više uradio nego što sam jeo govno i pričao. I ja isto, brate. Ajmo dalje. Kada bi prosečan ljudski vek bio samo 40 godina, šta bi živeo drugačije? Šta bi živeo drugačije? Živeo bi korac! Šta bi živo drugačije, bre? Pa neka, ne znam. Ne kapiram ni ja pitanje, ali šta bi živo drugačije? Pa, brate, ono, živeo bi da drugačije je to da živim u pizdu mater. Šanse da živim na Maldivima, to bi živo drugačije. Ja bi živo drugačije da živim u Nemačkoj, da živim u Varš. Varš. Kako je sreća novac, šta bi vas obogatilo? Šta? Šta bi nas, ako je sreća novac, šta bi nas obogatilo? Ako je sreća novac? Pa tako piše. Pa, ako je sreće novac, šta bi vas obogatio? Pa, brate, ne bi sigurno novac. Pa, pazi. Pa, brate, ono, šta je novac? Ne bi obogatilo ljubav, zato što ljubav ne može da kupiš novce. Da, brate, to je to. Osim za one devojke što vole BMW. BMW, vozim te u BMW. Ajde, da. Da li bi preradio ispravne stvari i radio stvari ispravno? WTF? Pitanje nema smisla, ljudi, vi vidite kakva su ovo pitanja retardirana. Kasperu, brate, kako nam pitanje daješ, to daje nešto malo kvalitetno? Ne može. Dobro, aj brate, neće, pročite opet pitanje, Kasperu. Da li bi preradio ispravne stvari, ili bi radio stvari ispravno? Ispravne stvari ili stvari ispravno? Pa stvari ispravno. Pa stvari ispravno, ono. Ne može. Dobro, is. Kasperu, ajde čite. Kasperu, čite dalje, nemoj. Kasperu. Stvari bolje, mrzovanje genije ili srećni idiot? Srećni idiot. Srećni idiot jebote, bolje. Baš bolje to nego brzo. Da li bi prevolio da izgubiš sva svoja sećanja i da više ne možeš da stvaraš sećanja? Brate, da ne mogu da stvaram sećanja. A zašto? Zato što jebeš ga, neću da stvaram ono što je bilo pre. Zato što imamo neka sećanja koja... Da, brate, nisu bitno više. Dobra ideja, dobro. Kasperu, nastavi dajte. Kasperu. Samo trenutak, deco. Možeš li da podneseš istinu, a da je ne osporavaš? Osporavam. Možeš li da podneseš istinu, a da je ne osporavaš? Mogu, bro. Mogu! Žališ, pa... A ne može! Kasperu, nemoj... Kasperu! Nemoj, brate. Budi pane, da niče... A budu da je nešto! Može, brate. Mislim, ono, ne znam šta bi rekao. Ajde. Da li si se ikada istinski suočio sa svojim najvećim strahom? Ako nisi, zbog čega je to tvoj najveći strah? Brati, ono, nisam se suočio s mrakom, brati, ne mogu da... Ne, brati, ne mogu da kažem u koji je strah. Brati, ja se plašim mraka, koji pune. Ja se plašim zubara. Ule. Ono, brati, ne mogu, znači... Ja sam se suočio, brati. Ja, brati, isto, brati.
Čekaj, brate, da odgovorim, moram leđa da ispucam. Da odgovorim na pitanje, brate. Pa ono, plaši se mraka, ljudi, znate kad idete ono sami, brate, ono nešto, čuje se nešto tamo, dobijete ubrzanje brže nego Schumacher što ide sa formulom. Baš, ajde dalje. Da li si samo živ, ili istinski živi život? Istinski živim život, brate. Što si uradio danas? Ali da se toga zaista sećaš. Šta sam uradio danas? Evo ja ću kažem brzo. Spavao sam ljudi od 5 ujutru do 4 popodne. E to se sećam. Sećam se, evo dve stvari. Rekao sam devojci da je volim i prao sam golfa mog. Prao golfa, ljubav. Opa. Žadam se, nimam moja ljubav. Da li radiš ono što veruješ ili jednostavno prilaziš? Pa radim ono što verujem. Ono što verujem, brate. Sto prolazim pičku, brate. Koliko u stvari kontrolišeš kuda ide tvoj život? Pa kontrolišem ga nikako. Pa kontrolišem kako pitanje možeš da ponoviš, Kasparu? Mogu! Koliko u stvari kontrolišeš kuda ide tvoj život? Ne znam, brate, ne znam što da kažem. Oteli smo se kontrole, ajde. Oteli smo se. Jebi ga! Kada bi mogao nekome da daš samo jedan savjet, koji bi to bio? Nemojte ljudi da... Evo znam ja! Nemojte ljudi da jedete govno i za druge ljude, nego jedite govno za samo vas sami. Evo jedan savjet, nikad ne odustaj od onoga što želiš i što voli. E, to. A tu će jedna osoba se pronaći, ajde dalje. Prirašla se! Pa ću ti da znaju ko. Da li vidiš liniju između ludila i kreativnosti? Šta? Da li vidiš liniju? Da li vidiš liniju između ludila i kreativnosti? Brat, uplašam se ovaj jezik. Jebi ga! Gledaj vidi Kasper što ima jezičin. Dađi, dađi uzmem da sećamo. Ne može! Ja sam dobar Kasper. Ajmo, znači, kažeš pitanje je... Da li vidiš liniju između ludila i kreativnosti? Vidim, brate. Između ludila i kreativnosti. Mi smo kreativno ludi. Kreativno ludi. Važi, reši! Reši i aj dalje. Svih je tu komentara za debilo. Kada bi mogao da promeniš samo jednu stvar u svetu, koja bi to bio? A ono, brate, bankrote, da ne budemo ovako probala. Više ljubavi, manje drogi. Da. Pec, sec. Reši. Kada bi se odrekao 10 godina života da bi bio kreativan i slavan? Ne. Ne, brate. Ne. Nikad. Nikad. Jebeš ti kreativnost i slavu kad nemaš da zapadu. Da li više voliš da imaš manje novca ili da imaš više posao radeći posao koji voliš? Da radeći posao koji volim. Više posao na koji volim. Jebeš pare. Da li nekad imaš osjećaj da iznova živiš jedan isti stan? What the fuck, Kasperu, kako pitanje da daješ? Kasperu? Da li nekad imaš osjećaj da iznova živiš jedan isti dan? Jedan isti dan. A, jedan isti dan, pa ono ne. Mislim, ne bih. Čekaj, izvini, možda? Čekaj, brate. Maš! Čekaj, da li bih, čekaj, samo koje pitanje? 19. Ja. Da li imaš nekad osjećaj da iznova živiš jedan isti dan? Znaš, ono da... Da ti dođe do ono da živiš, imao bi, brate, ja isto. Nego sam ono rekao bez veze. I Kasper je vidio. Kasperu! Kasperu! Ja! Ajde, pera daje, Kasperu! Ako učimo iz grešaka, zbog čega se bojimo da ih načinimo? Kako je? Ako učimo iz grešaka, zbog čega se bojimo da ih načinimo? Puh, what the fuck, znači. Zbog čega se bojite da napravite grešku, ako vi učite? Zato što će da najebemo poslije ko... Žuti mram. Žuti mram, si nima da najebimo bez gaze. Kako to da ono što te čini srećnim, ne čini sve druge srećnim? Pa ne znam, naprimjer svako od nas ima nešto što volim. Da je svoj hobi, naprimjer. Ne mora čitaš opet. Pa mene mogu do sreći samo jedna osoba, naprimjer, i mogu neka kola da mu sreću, naprimjer. A što vas, brate, ne zanimaju kola, naprimjer, nešto to vas mi može sreći. Svi komentare. Baš. Dobri film. A odgovori ti. Mene zanimaju moji drugari duhovi. Ne znam, brate. Jo, Kasperu, sad će letiš kroz prozor. Ajmo daj. Zašto si ti? Zašto sam ja? Zašto nisam ti? Zašto nisam neko drugi? Šta bi uradio drugačije da nema nikog da te osuđuje? Pa, ono ništa, živo bi dalje kao što živim i sad. Jeste. Šta u životu istinski voliš? Svoju ljubav.
svoj krevet i svoj kompjuter. To je sve. Ja volim nebitno koga. Gasper nam se rastužio, ljudi. Odluke koje sada donosiš, da li su vezane za tebe ili za nekog drugog? Za mene. Gasper nam plače. Kasperu. Ljudi, vraćamo se kad se Kasperu raspoloži, zato sad ćemo da se raspoložim i mi ono. Da. I evo ljudi, Gasper nam je ono full, idemo dalje, nastavljamo i tako da ono. Kad bih znao da umirem, kako bih živao? To je pitanje, znači kad bi mi znali kako, kad bi... Kad mi umiremo ili ti, naprimjer? Vi, ja sam mrtav! Mi, brate, kad bi znali da umiremo, kako bi živali? Pa... Kao što živimo i sad, tako bi živjeli i dalje, kako da živimo. Da, ne može da promenimo. Sam može da promenimo. Nema šta da se promeni. Da. Šta je gore? Pasti ili nekad pokušati? Pasti. No, brate, bolje neki bude nešto pokušati. A to ti kaži, bolje. Ja se slažem sa ovim dečkom. Mi smo dosta pokušavali na ovom svijetu, ali nije. Ajmo dalje, ajmo dalje. A to ti kaži, bolje. Zašto se grčevite držim? Da moram da pustim! Deco, nije smešno, deco! Ne znamo zašto se držimo, ljudi. Matimo se za kurac. Ne, čekaj, možeš da ti... Šta vas bila, deco? Šta vas bila? Možeš opet da pročitaš pitanje. Zašto se grčevite držim? Da moram da pustim! Brate, ne znam, brate, zašto se držimo, a mora pustimo. Držite se za mene! Mene morate da pustite, da idem gore! Gasper, Kasper, posle... Ne ideš tu i nije. Posle će da... Fly. Moram, decu! Dobro, nebitno, brate, ovo ljudi, ovo pitanje ne znam, znači, ne kapiram. Ako znate, vi napišite u komentarima i ne kapiramo. Svi hit u komentare. Da li je nešto što me uznemiravalo pre 5 godina? Uopšte više bitno. Zašto? Nije mi bitno zato što me trni kurac za to što je bilo pre 5 godina. Moji 5 godina su davno prošli! I, deco, ovo vam je poslednje pitanje, ja moram da odem. Ako ne sada, kada? Ako ne sada, kada? Kada? Kad tad. Kad tad bit će sve i vidjet će se sve. Ajde, ja snimimo i pozdrav s njim. Dobro, deco, ajde, koji? Evo mi ljudi da se pozdravimo, znači sa Kasperom, a i vi isto tako. Nadam se da ste uživali u ovom klipu sa našim drugom Kasperom, mi smo ga doveli, on je bio tu sa nama, tu je bio i Mare naravno. Ako se svi to lajkujete i šerujete, subscribeujte se na naš kanal. A šta je to lajk? Lajk je kad lajkuš klip. A šta to znači? To znači da ti se sviđa klip. Šta ako mi se ne sviđa klip? Onda ima dislajk. Onda ideš dislajk. Ali ako dislajkuš mi će dođemo na svijet i... Dislajk je da ti se ne sviđa, ali... I ako ti se nije svidao Kasperov klip i ako ti se svidao ti ga lajkuj i podaš. A ja ne mogu da vidim klip, ja idem opet da dođem kod vas, da snimimo pa da mi pokažete šta je to klip. Može. Ljudi, ako vam se sviđa ovo što je Gasper tu, komentarište u komentari ako želite u sljedećem klipu da ga vidite, on će opet da dođe i ode, pričat ćemo s njim. Hoću, Matu, hoću. Može, snimamo sa Gasperom, Omegle, Svrnju i tako to što znam. Znači, podržite ovaj klip do 20 lajkova i u petak ide Omegle, Svrnja, peti deo, najluđa. Sutra, znači, Gasper je tu isto, tako da, mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada veliki pozdrav i like, share, subscribe za sve nas. Marce, vidimo se u sljedećem klipu, do tada veliki pozdrav za sve nas. Vidimo se, Gasperu, hvala što si nam bio ovdje, Gasper, hvala što si nam bio post. Uviđenje, prijatno. Prijatno.